Ma come si sì, kada može sa gusu i bez. Šta je to jebote, jesi normalna? Fake, šta je to, paca u šo, Turčin u šo, a? Holy fucking shit! Šta je to jebote već? Oh my god! Ja mislim to je bio spider na moj nogu. A to je samo bio moj kosa. Oh shit! Ja sam malo se upišla se u pantole. Tako sam ja pripala se. Holy shit! Daj dvim, šta si upišala? Koliko? Koliko je zašlo liti? Oh my god! Šta je bilo? Kako je Spider-Man? Ovo normalno? Ti imaš neki problem. Ti imaš neki problem, godinit, ovaj, kako se zove? Ne, si mi ne razumiješ. Oh my gosh. Ja sam, like, sjedi... Aj, sad ka jedne sekund... Ozbiljno nemam Spider u sobu. Kakav Spider-Man je, bote, led? Samo malo panik, vi ne razumijete, to meni malo pripade puno. Izvini, Simi, to malo commercial break. Ja sam igrala sa, you know, sa nogu, kao gledam nogu i videla sam neku kao kosu, a ozbiljno gledala ko spider, onaj što ima puno noge. I pripala sam, evo ga. Čekaj, si se ti uplašila, majke, ti da dvim! Sam ja glupa. A jes? Gledaj, bio kao ovako nešto kosta i ja misla spajde. I zato sam panik. Pa jeboti! Joj! Ja onda ne smijem da se skidam go, ona će se uplašiti! Šta? Primer ti dajem samo, seljački primer. Ja moguće, ni stripole ćemo ovo radi s demonima, s paktom. I mogu ono na 10 godina. Anyway! Kakav anyway sad mi nije dobro bre, kakav anyway? Shoot. Čekaj, ti, se ti bojiš bubaš, znaš, hoćeš da ti donesem iz Srbije bubašlabe, paukove i to? Je to onaj sa noge? Ima on 3-4 noge tamo, brz je jako. Nemoj. Doneću, a u Srbiji ima toga pun kurac. Donesi. Jebote, prepada me, jebote. Bići šta ću ja da donesem. Bić, može jedan bić. Šta ću ti donijeti? Može. Šta ću ti donijeti? Donesit ću te... sve djevo...